pokaži da ti ne povrediš. To sa sebi ne vrediš. To je duhovna zvezda koja pada i topi se topla čokolada. 406 stepeni, ko da si u večnici. Eto, za kraj, da se oprostimo. Idemo u Evropu, Srbijo. Budućnost je pred nama. Nema nazad. Samo napred, Srbijo. Samo napred. Bilo je teških trenutaka. Nema nazad.